planuo pred zeca lav, kao brdo kad se ruši. Zaurla mu onda carski tačno među duge uši. Vidi zec da šale nema i zato u isti mah očajničkim glasom viknu: mene nije strah. U čudu se nađe lav, pa i njemu stade dah. Šta to misli zec kad viče da ga nije strah? Zec zamače iza žbuna polu živo nako plah, a lav i sad lupa glavu. Šta to znači? Strah.